Šesta nedelja, drugi dan. Prva bar, glavna vežba, pre toga izometrijski iskorak i rumunsko mrtvo dizanje. I zamenit ću propadanje, radit ću potisak sa bučicom, sa ravne klupe, jer kao što možda znate, imam cilj da popravim malo bench press. Tako da, propadanje je odlična vežba, ali hoću malo da zarotiram, da ubacim malo bučice i zato bi trebao da izbacim propadanje, da ne bude previše, mada sam razmišljao i o ideji da smanjim jednu vežbu za donji deo tela, pošto već radim više zglobnu vežbu, znači trap bar, da izbacim kozački čučanj, ali mnogo volim da radim noge, a opet s druge strane postavim sebi za cilj onaj test da popravim, znači 100 kg bench press, da probam da uradim više od 8 puta. Znači, na testiranju sam radio 6 i kapiram da će mi bučice malo više pomoći u tome nego propadanje. Tako da, to je to. Ne znam da sam pričao, recimo, dešava mi se nekada pre treninga, kad je ovako, da kažem, malo ranije, ne ručam, jednostavno ono, doručak, taj prvi obrok, bude malo jači i onda ide ta, da kažem, nenamerno preskakanje obroka. U stvari, to nije preskakanje obroka, jednostavno vremenom sam provalio da kao i mišići i metabolizam, ako mu daš vremena, može da se adaptira. To ne znači da svaki trening treba da radiš prazan, ali u mom slučaju, kad nemam mnogo vremena da jedem, možda prezalogajem nešto ili pojačam doručak, pošto mi doručak kasnije u toku dana. I onda sam provalio da mi treba vremena da svarim hranu, onda to odlaže dalje trening. Kad odlaže trening, onda se pojavi još neka nepredviđena okolnost i onda se desi možda čak i da se propusti trening, a i sa punim stomakom nekako se ne osjećam baš najbolje da radim. Tako da, u principu, ja sam navikao, što se kaže, istrenirao sam svoj metabolizam, da mogu nekad da radim i prazan i da ne utiče toliko puno na performanse. Ono što više utiče na performanse, bar ja tako mislim, to je, da kažem, mentalna pripremljenost za trening. Znači ja trening doživljavam veoma ozbiljno, jer to je moje vreme za koje sam odvojio sat vremena, 45 minuta, nebitno koliko, i ne želim da se zajebavam. Znači, u mom slučaju, ne tražim da mi trening bude zabavan, da bude tu neki klovan koji će mene da zasmejava, da me dodatno gura i tako dalje. Jednostavno, dovoljen razlog mi je što sam odvojio vreme, što sam došao da treniram, uđem, odradim maksimalno koliko mogu, izađem, završim trening, i to je za mene neka definicija uspešnog treninga. Naravno, uz pripremu treninga u svojoj glavi prolazim kako izgledaju pokreti, šta treba danas da uradim. Neko mi možda lakše da to napiše na papir, da ima plan. Ja imam neki plan koga se držim, ali ga, kao što ste videli već u ranijim vlogovima, mogu da ga prilagodim i da ga promenim u zavisnosti od situacije. Evo ga trap bar. Znači, zadnji put kad sam radio trap bar, ovu težinu, sorry, manje 5 kg, sam dizao 5 serija 5 puta. Sad kad sam uradio prvi put, uradio sam 6 ponavljanja, imao sam možda još 2 u rezervi. I šta sam odlučio? Odlučio sam da povećam za 5 kg, ali da smanjim broj ponavljanja, da probam da uradim 3 do 4 ponavljanja u još 4 serije. Znači, opet, smanjujem volumen, a malo ću da povećam intenzitet. Znači, intenzitet se odnosi na težinu, volumen se odnosi na broj ponavljanja. Tako da, probat ću da uradim 3 do 4 kvalitetnije ponavljanja. I ovdje je bilo rezerve možda još 2 ponavljanja, tako da ide mnogo bolje nego što sam očekivao. Ono što radim pre glavne vežbe, odnosno u ovom slučaju trap bara, jesu skokovi. Znači, ranije sam snimao skokove na kutiju, radim skokove s jednom nogom, to je obično kad radim čučanj, a danas radim, znači, dvonožne skokove iz mesta, 3 do 4 skoka, trudim se da bude maksimalno eksplozivno.
Znači, posle ovih skokova napravim pauzu nekih 15 sekundi. To mi služi da nadražim centralni nervni sistem, da uključim više motornih jedinica i da ovo ponavljanje na trabaru bude što kvalitetnije. Takođe, kada je veća težina u pitanju, koristim malo duži odmor. Znači, preko 2 minuta između serija. Jer opet kažem, manje je bolje, još kad je kvalitetno, to je najbolje. Krš ponavljanja ne vode ničemu, stvari vode ka povredi. Tako da... Neočekivano lagano. Poslednja serija, 4x4 i ona prva je bila 6x sa manjom težinom. Ne znam da li se vide ove pileće nogice, da li to nešto ima efekta što ja treniram. Jako je teško u 40. godinama dobijati mišićnu masu, ali nije nemoguće. Znači, samo treba malo više, da kažem, pameti, malo više promeniti način treninga, jer ne možeš trenirati isto sa 20 i 25 i sa 40 godina. Ali što pre naučiš da treniraš kao neko ko ima 40 godina, trenirat ćeš mnogo duže. Znači, to je i neka poruka za mlade vežbače koji imaju 20, 24 godine. Nemojte da žrtvujete dobru formu, ne znam, izvođenje vežbe zarad neke težine na šipci, da bi kasnije sebe osujetili i onemogućili da vežbate i u 40. godinama života. Poslednja serica. Imam neki osjećaj da odradim još 3 serije ovoga i mogu bi da završim trening. Hoću da kažem da više zglobne vežbe daju najviše za najkraće vreme. Znači, najefikasnije su. Bukvalno sam pogodio počeo od trapeza, stomak, prednju ložu, zadnju ložu, listove, čak i biceps, statički izdržaj. Znači, sve maltene, sem ramena, ajde da kažem, i grudi, sve je pogođeno. Tako da kad ste u frci sa vremenom, imate, ne znam, 6-7 vežbi, bolje odraditi 2-3 serije više na osnovnoj, više zglobnoj vežbi i bataliti one ostale, jer će nam to na duže staze dati mnogo veći efekat. Evo sad je kombinacija kozački čučanj, nisam ga izbacio, smatram da mi je potreban, da mi pomaže, i rumunsko mrtvo. Provalio sam, bar u mom slučaju, najjači antidepresiv za mene je trening. Imam neki osjećaj kada bi ljudi više trenirali, više se bavili nekom fizičkom aktivnošću, da bi farmaceutska industrija proglasila bankrot. Ali, nažalost, nije tako, jer tržište ti nudi ono što ti, ne što ti treba, nego što ono što hoćeš. Nažalost, ljudi uvek uzimaju ono što žele, a ne ono što im treba. Jer taj teži put, ono što ti treba, fizička aktivnost, briga o svom telu, o svom zdravlju, je obično teško, a manje više svi vole neki brzi način, prečicu kako da postignu ovo sa što manje truda. Gledam i neke ponude, 28 dana, dovedi se u red, čekaj, šta ću da uradim ja za 28 dana, pa ima još 300 i nešto dana do kraja godine, šta znači 28 dana vežbam i onda ću da nastavim da živim ko svinja. To mi nije jasno, znači, poenta za mene, fitness treba da ima sveobuhvatnu ulogu, da ti pomogne da promeniš navike, da nađe uzrok problema, da te tu usmeri kako da tebi bude najlakše da ostvariš to što želiš da ostvariš. Ja ću sad ostvarim kozački čučanj, ja sam uzeo jedno rusko zvono, jer me iste mi je težina, znači 24 kg, 2,12 ili 1,24 isto. Idemo. Znači, idem super set rumunsko sa kozačkim. Super setovi su još jedna od dobrih strategija za uštedu vremena. Naravno, ne treba ih zloupotrebljavati, ne treba misliti više je bolje. Treba ih koristiti u skladu sa sopstvenim mogućnostima, slušati svoje telo, ali su odlični za uštedu vremena. Znači, ja ih obično radim, kombinujem sa jednom, kao što je u slučaju ovaj kozački čučanj, gde radim vežbu na jednoj nozi i onda kombinujem suprotnu grupu mišića, zadnju ložu. Može i tako se kombinuje, može da se kombinuje iste grupe mišića, znači, što se kaže, sve je dozvoljeno samo u skladu sa vašim
ciljem i mogućnostima. To nam nikad zaboravite. Trenirate da bi trajali što duže, a ne trenirate, nije poenta trenirati 10 godina i onda 20, u stvari do kraja života, biti totalno fizički neaktivan. Onda bolje ne trenirati u tom slučaju, nego tako trenirati. Bar ja tako mislim. Evo je posljednji super set, znači ja sam u ovom slučaju radio 3, nekad je 2, nekad je 4, ali uglavnom je neka trojka. Jedan od ciljeva što se osnivam jeste da motivišem što više ljudi, što je moguće više ljudi da se bave sobom, da treniraju, da budu fizički aktivni. Jednostavno ne vidim konkurenciju, ne smatra za konkurenciju druge trenere, influencere, youtubere. Mislim da svako ima prostora da se iskaže, da pokaže ono što zna i velika je potreba za ljudima koji mogu nekim svojim znanjem, iskustvom ili ličnim primjerom da pokažu drugima da je to sve moguće i da mogu da postignu svoje ciljeve baš što se tiče fitnessa. Moja konkurencija nisu drugi treneri, nisu drugi, da kažem, influenceri, youtuberi. Moja konkurencija su McDonald's, restorani brze hrane, jednostavno to je moja konkurencija. Jer u principu smatram da su oni glavni, da kažem, trovači, a ne drugi treneri. Naravno, u svakom žitu ima kukolja, ali to je neka druga tema. Moj lični cilj je da ljudima pomognem da izađu na neki, da kažem, zdrav fitness put i da fitness doživljavaju kao putovanje, a ne kao neko mučenje, znaš. Ne mora samo piletina i pileće belo meso i suva tunjevina, znaš. Ne mora u januaru samo to da se jede. Može da se jede i crveno meso, može da se jede i druga vrsta mesa. Nije to problem. Ne znam niko ko se ugojio jedući meso, jaja, sir, mlečne proizvode. To još nisam čuo. Gledao sam i one emisije Debeli ljudi onu u Americi i nikada u životu nisam čuo priču da neko izađe i kaže, znate šta, ja sam jeo samo jabuke i meso, bio sam atletski građen i onda sam počeo da jedem više jabuka i više mesa i dobio sam 250 kila viška. To nisam čuo, tako da ne goje se ljudi od dobre hrane, goje se od nečeg drugog. Ali naravno imaju potpunu kontrolu na tome. Jeste teško, ali je moguće. Kada sam počeo ovaj serijal vežbanje na suvo, odnosno bez, da kažem, nedozvoljenih sredstava, dobio sam dosta korisnih komentara, dosta stvari koje recimo ni ja nisam znao. Primjer, skoro mi je jedan momak napisao za Nordic da možda se koristi ovaj stability ball, ova lopta, pilates lopta, izvrstan predlog. Tako da jednostavno izašao sam sa nečim što ja znam, naučio sam nešto, smatram da kad daješ i vratit će ti se na neki način, jer nije poenta fitnessa da se ja zatvorim u 4 zida, ja znam, ja sam najbolji, ja vežbam, ostale ko jebe. Treba preneti to neko znanje, neko iskustvo, možda će neko da nauči, možda sve ovo što ja pričam nema nikakve veze, ne znam, vidjet ćemo, vreme će pokazati, ali u svakom slučaju meni je cilj da bar nekome pomognem. Prvo da uradimo rumunsko, pa idemo na bučice. I što mi se sad odvezalo. Ali jako jednostavno, znači, ubacim ovako, stavim između prstiju, omotam oko šipke i onda štedim malo podlaktice i mogu se fokusiram samo na hip hinge, odnosno zadnju lož. Ovdje ne ide mnogo do kraja, znači samo par korak, napravim bukvalno mali iskorak, ispravim grudi, kad zategne vraća, znači fore, da kuku vidu nazad. I šipka da bude blizu tela, u centru. Odlična vežba. Evo je posljednja, da kažem, vežba, posljednji superset. Bučice, potisak s ravne klupe. I radit ću veslanje u pretklonu sa šipkom. Znači, odličan superset. Hoću da, kao što sam rekao na početku, hoću da popravim svoj bench press. Bučice mnogo su zgodne i za šaku, pomažu malo
i kod prenosa energije, malo više za triceps, pogodi malo više grudi, ne opterećuju me toliko koliko šipka i mogu da im pomognu. S tim što ću zadnju seriju odraditi drop set. Krenut ću s ovom težinom, onda ću odmah spustiti u težinu, uzeti 5 kg lakše i završit ću se još 5 kg. Ali to radim samo jedan set, tako. Znači neću raditi sva tri seta, jer i to je isto dosta zahtjevno, tako da nije bitno koliko možeš da uradiš na treningu, bitno je koliko ćeš brzo se oporaviš. To je najbitnije. Jebi ga, ja sam to naučio malo kasnije, ali to mi je najvrednija lekcija koju sam naučio. Bolje ikad nego nikad. Ako neko mlađi gleda, što pre to shvati, bit će mu bolje. Kako počinjemo, stavljam na kolena i koristim, znači, zamah. Hop, idem na poziciju. Isto tako i vraćam, da bude bezbedno. Evo ga, super set, veslanje u pretklonu. Znači, kombinujem push i pull. Zašto je ovo značajno? Zato što kad hoćeš da povećaš svoj bench, nije bitno samo koliko si jak napred. Bitno je koliko si jak i stabilan pozadi, jer to ti daje oslonac. Znači, ako su ti mišići pozadi slabi, nisu dovoljno stabilni, nemaš stabilnost, šta se dešava? Onda tvoj mozak isključi primarne pokretače za bench press. To je triceps, to su grudi, to je rame. Koliko god da si jak napred, ako nisi pozadi, zaboravi na bench press, neki, da kažem, kapitalni. Znači, sad sam spremio vozić za taj drop set. Krećem prvu seriju sa kojom sam radio i druge dve. Ne radim 10 ponavljanja, uradit ću 6, onda se spuštam za 5 kg, probat ću još 3-4 da odradim, naravno ostavljam u rezervi 1-2 ponavljanja, i onda se spuštam za 10 kg. Tu ću probati da ispumpam maltene do otkaza. To će biti taj drop set. Ponavljanja idu sa 35-icom, ide 3-4 manje. Znači, bez mog odmora idem 5 kg manje. I evo ga, posljednji, 10 kg manje. Tu ću da probam do nekog otkaza. Opa, ujebote. Kad radim ovako, kad hoću da podignem malo mišićnu masu, također mi je cilj da se ne usvinjim. Znači, hoću da mi je relativna snaga ostane na dobrom nivou. I zato s vremena na vreme, kao vežbi indikatora, koristi muscle up, da vidim gdje se nalazi. Znači, ako mi teško ide muscle up ili ne mogu da ga uradim, znači da sam počeo malo da dobijam i ono što nije toliko poželjno, da moram malo da povedem više računa o svojoj ishrani. Mada ja nemam toliko problem sa ishranom, ali nije na odmet obaviti ponekad testiranje. Dobro je, nije loše. Prošli put nisam uradio kardio, sad ću da uradim jedan brzinski, znači prvi minut 20 kalorija rover, drugi minut 8 do 10 zamaha ruskim zvonom sa onom kombinacijom sa čučnjim, 3 runde tako, to je 6 minuta i završavam. Obrok posle treninga, pirinač, batak i karabatak. Ja nešto ne preferiram mnogo belo meso, nije da ga ne jedem, ali su mi batak i karabatak mnogo ukusniji, a maltene imaju skoro istu vrednost, možda su malo masniji, ali istu vrednost imaju. Tako da to, ovo je obrok posle treninga, ima ugljenih hidrata, proteina i masti. Da zahvalim moje ženi što je napravila ovaj obrok. Evo, 6. nedelja, drugi dan gotov, iskreno mnogo bolje nego što sam očekivao. Čak
sam samog sebe iznenadio, ali izgleda to tako je normalno da imaš uspone i padove u treningu. Teže mi je pao ovaj kardio nego ceo trening. Želim da vam se zahvalim što gledate ove vlogove, da vas pozovem da se subscribe-ujete, da lajkujete kanal i da ostavite u komentaru ako imate neko pitanje, predlog ili ako vas nešto zanima.